Napravite ovaj divan kolač od kivije, kekse, šlaga i pavlake. Neće vam trebati puno sastojaka, a stvarno je ukusan i predivan. U kiselu pavlaku sipajte šećer, umutite žicom, iseckajte kivi i ređajte keks i dobijeni fil kivi ste stavili u umućenu pavlaku, ređajte, imat ćete oko 4 reda, na kraju umutite šlag, kolač je brz, pravi se stvarno za 15 minuta, ohladi se lepo i ravan je sladoledu. Ja sam ga malo ovako ukrasila i dobila, znači pravi se u običnom kalupu, plehu koji imate. Uživajte i zdravi mi bili, voli vas vaša kuhinja na raskršću.